dole. Znači, ovo će isto dugo trajati, znači, a ponekad neće biti toliko interesantno, jel, moraš ono skupiti, moraš ovo napraviti, a, mislim, a, složiti, a, više puta morat ćemo stvari to prepakovati tako da se snađeš, jel, a to je puno što ima ovde, i ono, ne možeš da ubaciš jednostavno sve u jedan čest i ono, ajde, traži posle, mislim, to nema smisla. Pokupim ove čestove da ne bi morao napraviti posle. Posle onda do kuće da ostavimo sve to i posle ćemo da idemo do onog drugog broda. Okej, ovo neće nam trebati, to su obične blokove, trava neka. Ovo nam isto ne treba sve. Trebam samo često, treba će nam puno često, ste videli vi koliko ima ovde stvari, koliko, i sve ćemo mi to lepo složiti, esencije kod esencije, a mačevi kod mačevi, šilovi kod šilovi, oklopi kod oklopi, tako da imamo sve na jednom mestu, da ne moramo tražiti koludaci. A ovo smo mi sve ostavili ovde, to smo hteli da ponesemo, ništa, hajde da mi ponesemo pola, mislim što može sve. A čamac, nažalost, ok, ovo nam neće trebati, ovo nam isto ne treba, a, ovo nam isto ne, a, u stvari, sa ovim možeš napraviti neki, a, šta znam šta, a, ostat ćemo to za sada, ovo ćemo skupljati ovako, onako, kad tad malo više, ovaj, a, lapis nam ne treba, lazulit, a, seme, pa šta će mi, brate, uzmi sedlo za konja, jabuke, backpack i ok, to je to, ja mislim, para, gde nam je čamac, evo ga, i tako idemo do kuće da ostavimo te stvari. Posle, prijatelji, da mi nađemo neku bazicu. Mnogo kasno učitava ovaj svet, ne znam zašto. Ok, idemo da ovdje sad malo bolje. Pa, tu i tam. Valjda neće da me, da mi uništavaju ovaj brod, mislim čamac. Oklop se malo nešto potrošio. I tako idemo okolo. U stvari, a, gde možemo, aj možemo tamo okladi. Mnogo ga sporo okreće ovaj brod, mislim u Minecraftu običnim, a dobro, ono je 1.7 4 verzija koju sada trenutno igram, ovo je 1.5.2, a ovde u Hexitu, ja zato i traje malo duže, šta znam. Ok, neće. A neka ostaje, možda ćemo ga naći ovde nekad opet. Imamo 36 experience, super. Nismo još napravili jedan crafting stone, možemo, ovaj, enchanting stone, možemo napraviti, jer imamo ovaj obsidijan, možemo ga napraviti kada hoćemo, tako da vidimo da je enchant mi neki mač, ovaj giant sword je sve ono, tako malo da bude malo jače. Mnogo me nervira što moraš duplo vez stisnuti, ali kao što sam rekao, ima sada update za Hexit verzije 1.6.4, ali nisam još stigao da ga skinem. Morat ću nekada. Ok, hajmo mi gore.
Ponekad je ono prebrzo stisnem duplo V dva puta i ja ono ne prima ga, ne reaguje. Zato što ono prebrzo stisnem i treba malo polako da se stisne, vidite onda ono radi, ali u hektiki ono ponekad ono brže stisneš i ne radi. To ne mogu. A dobro, kao što sam rekao, morat ću nekad da ubacim tu 1.6.4 verziju, onda bi trebalo sve da radi kako treba. Ovako. Za sada bih ja rekao da ću mi raširiti ovu kuću što... Ok, nije. Raširit ću mi ovu kuću. Da vidimo da li imamo sekiru, neko izgleda nemamo ništa, napričemo jednu sekiru. Ovo sve ćemo pakovati za sada ovdje unutra. Može se stakuje, može. Ovo isto imamo, ovo je electric granat, ok, cool. Ove granate ćemo ostaviti ovdje za sada. Znači puno stvari imamo i to sve moramo lijepo da složimo da bi se snašli nekada. Sad ne znam šta je ovo, Offerity, Lily Pad Offerity, ok. The universe solvent, this will destroy anything crafted with it, but that what end, šta? But to what end, nema pojma, ok. Ovo je shield, ovo je mač. Ove granate ćemo za sad pakovati ovdje. I da, hajmo mi prvo da uništimo ovu kuću, da malo povećamo ovdje, da možemo staviti čestove. Da, ja mislim da je to najbolje. Najbolje ideja za sada. Napravit ćemo dimansku ovaj... Evo imamo sekiru, ovaj nešto piči. Ne, ništa da napravimo. Gdje nam je drvo sad, jao brate. Ok, gleda, ne imamo drvo. Jel sam ja čora? Ovako, da napravimo što piće, da imamo. I da ih ubacimo posle tamo unutra. Jao, creeper, glupi. Eksplodira ovdje ispred nosa. Ovako, a ne bih rekao da napravimo dijamant, jel dijamant, a možemo napraviti posle ovo, pa da, ništa, uzet ćemo ovo gođe i da napravimo jednu sekiru, da malo povećamo ovu kuću za sada, možda ćemo i ovdje u šumi ostaviti našu bazu, vidjet ćemo. A ja se iznijavam što malo sporije igram, jel, a i dalje, ono, šta znam, ne radi mi mozak kako treba, ono, kada ustajem. A posle 2-3 sata ono se uključi mozak kako treba. Ovako da mi raširimo to. A morat ćemo i odavde ovo da iscepamo. Jao, creeperu, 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 ubit ću te. I poslije ćemo mi to sve lijepo složiti. I morat ćemo, brate, da raširimo je sasvim malo. Napravit ćemo onda jednostavno samo chest sobicu, tako da imamo za sve. Znači, mi ćemo posle uvijek doći ovdje, jer tu nam je taman spawn point. I cool je mjesto, znači je velika ravnica. A posle kada mi nađemo dvorac ili nešto slično, neku tvrđu, mi ćemo staviti pruge do tamo. I tako, znači ja... Napravit ćemo onda kada tako, od baze do baze ćemo ići i sve ovu mapu komplet istražiti, sve toranje uništiti, sve brodovi, šta je ono tamo? Znači cool, znači istražit ćemo komplet ovo i ponekad, brate, ono jebi ga, moraš i malo nešto da napraviš, moraš malo da pakuješ, razumijem ja to da je to smor, ali šta ćeš, takav je Minecraft, znači to je i dalje Minecraft, mislim, a to nije ništa drugo, osim što ima puno, puno stvari ovdje više i ajde napravit ćemo malo veće. Ovako. Ipak je to Minecraft i opet moraš ono da pakuješ, da složiš i to sve, znači to je okej, tako.
A, treba nam ipak još malo drvo. Da li to jeste? Ovako, tako da mi imamo ovde svude da složimo naše stvari. Ovo ćemo morati zatvoriti nekada. U stvari, hajde, ne moramo. Neko ostane za sada tako šuplje. Ovako, tu će nam posle doći vrata. U stvari, hajde, može i tu neka ostane tu vrata. Kao što sam rekao, ne mora lepo izgledati, samo da mi imamo ovde malu neku bazicu. I posle, kao što sam rekao, stavit ćemo pruge i to sve, da nas to vodi od... E da, ako ne iskucaš sa poda ili prvi blok, onda moraš komplet drvo da iskucaš. A dobro, nema se, nije toliko opasno. I... Tako, znači, ja nisam siguran kako će to ispasti, ja sa tim bazama, kako ćemo to najbolje napraviti. Ja mislim sa prugama i onda ćemo napraviti te vagone. Jao, kiša. Što ja volim kišu. Znači, napraviti te pruge. I ja mislim da je to najbolje tako. Ja mislim da se vidi da nisam ja najbolji onaj graditelj nešto. Što gradi tako brzo. Ajde, požuri, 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 jer nestaje. E, super. Sa njim možemo isto praviti neke stvari, nisam još kontao šta i kako, ali ono, provali, ja oni valjda ovo sneg izgleda. What the hell, zašto ovde sneg? Ko ti je to rekao? Ništa, napravit ćemo ovde neko staklo, posle ugosit ćemo... Okej, prijatelji, oprosti, ali nisam vidio da mi nestala memorija. Imam još 23 GB, samo da završim ovu sesiju, da rendujem malo nešto, tako da imam opet mesta. I, znači, znate sada šta imam u planu, kako ćemo to uraditi, najverovatnije ćemo to raditi sa prugama, tako da imamo posle, pa, o da, ovo ne može sad. Opa, gdje si za glavi, nemoj to da radiš. Tako da imamo sve na jednom mestu, da imamo čestove i posle ćemo se mi uvek vratiti ovde. Ako slučajno nekad nešto nađemo bolje, mi ćemo onda sve te stvari premestiti. Znači, pravit ćemo te pruge, pravit ćemo vagon sa čest i tako ćemo mi to sve nositi. Znači, ja, ali ovde za sada moram da se ja skontam kako ću to sve spakovati, gde će to sve ostati, jel... Ne može tako glupo da se stavlja i da se napravi, mislim da nema smisla da ono sve bude u jedno, znači sve u stvari u jednom čestu, to je mnogo glupo za mene. I zato ćemo mi to lepo da čekimo, a ništa je na vesu. Što zaglavljaš tako, majke tu? Okej, okay. Da, zato moramo mi svude ovde napraviti čestove i sve lepo pakovati. Znači, esencije ćemo staviti ovde, mi ćemo napraviti table posle, tako da znamo gde nam je sve. Drvo, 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 drvo. Ne imamo, okej, nema veze. Skupljat ćemo još malo drveta. Tri puta ga moraš udarati, ne mogu da gledam. Evo ovako. Da napravimo par table. I, a mogu bi da spavam, hajde spavam. Ja u Minecraftu, tamo onim serijalu, skoro nikad nisam spavao. A uvijek sam se borio tamo. Ništa, daj mi ovako. Ovo je tamo gori. A table, kako beše, idu table, šta pići nam trebaju i ovako, je li tako? Pa da, napravit ćemo 6 table da imamo za sada. Tako da ovde ubacimo sve te esencije.
E, send. Sje. A, I, za magiju. I, sve, za, magiju. Tko? Tako, ovdje ćemo ubaciti sve ove esencije i sve ovo što izgleda ono magično. A tu ćemo ubaciti, o brate, gdje si ti upao? Šta znam šta ćemo tu ubaciti, ja... Ja malo smeta što ima toliko velika rupa ovdje, morat ću ja to ipak da raširim za jedan još, pa da, to ćemo raditi za čas. Tako da ne ostane ta glupa rupa. Pa da. Znači raširit ćemo ovo ipak za jedan još. Ovako često. U stvari. A ne sviđa mi se, a dobro, mi ćemo ovako onako poslije naći neku bazu, nešto, napravit ćemo šta znam. Ili ćemo naći, ili ćemo napraviti, vidjet ćemo. Ovako, ovdje neka bude blago. Blago. I ovdje ćemo ubaciti sve te dijamante, sve ovo što je, pa, blagovito. Ovdje ćemo ubaciti, oklop. U stvari, čekaj malo, da, najbolje gore. Ovako. A to ću mi poslije raširiti za još dva. Znači, jedan, ovdje poslije ide čest. I ovdje se ona zatvori, čekaj malo, a ovdje ide čest, da i ovdje se, čekaj. Ovdje je slobodno čest i ovdje se zatvori, da. Znači tako ćemo mi to raditi. E, tako, tu ćemo onda ubaciti sve te stvari i poslije kada budemo našli nešto bolje, kada idemo da putujemo malo dalje, onda ćemo mi to sve nositi, sve te važne stvari, jel, do tada onda ćemo mi to sve ubaciti u kraftovanje, znači sve ćemo mi to potrošiti na, šta znam, na sve ono što ćemo naučiti, što ćete vi meni još reći, a putem komentarima, to tako, to onako, ja, znači, ja, za sada sve ono da skupljamo, sve ono što, eto, čini, mene čini da je, ono, i što se meni čini da je, ono, bitno i važno. Tako da, ne ostavimo negdje u PM i onda moramo da se vratimo uvijek 300 puta. Tako bolje, mi sve imamo do jedno, na jedno mesto i da vadimo sada sve ovo što nam ovdje ne treba. Da vidimo šta ćemo ovdje ubaciti. Tu ćemo ubaciti oklope. Oklop. Cool. Tu ćemo ubaciti oklop. Ok, ovdje ćemo ubaciti... alat. Alat, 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 alat. A tu ćemo ubaciti za borbu. Strele i mačevi, to sve. Cool. Ovako, ovdje ćemo ubaciti, a dobro, ovo sad nam treba, ne treba nam za sada ni to ovo. Čekaj, ovo je za borbu strele, ćemo ubaciti ovdje i mačeve, tako da se imamo na jednom mjestu. Ovako, ovaj shield može isto ovdje, ovo gledalo šta znam gdje ćemo, a blago, ajmo prvo da izvadimo sve ovdje, nemo šta imamo ovdje. Znači vidite, puno, puno stvari ima, esencije, dobro, ovo ćemo ovdje pod blago staviti,
aj stav, otkud ja znam gde čovo. Okej, ovako, ovo nam ni ne treba, ovaj glowstone. Ono stvarno ne treba. Ovo drvo nam isto ne treba, koske neka ostanu. Za borbu alat, ovdje ćemo ubaciti hranu. Hranu. Tu ćemo sada sve složiti što je, ovo je mushroom, stew, šta je ovo, brate? Ovaj mozak nam ne treba. Da li je to neka supa? Izgleda jeste, šta znam. Ako vi nešto znate šta je ovo, pišite u komentarima. Ovo je da potrošim još ove čestove. Ovako. Koža nam treba za ove, pa šta znam, nemam pojma, ajde ovdje ćemo ubaciti ostalo. Sedlo šta piči, a sve to ostalo. U hranu da ispečemo odmah.